Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i mogu vam reći da se danas u Beogradu desio jedan prosto nezamisliv zločin od koga smo još uvek svi u šoku. I još uvek ne možemo da shvatimo šta se zapravo tačno desilo u beogradskom naselju Ripanj i u glavi Stojana Ilića, starog 38 godina. A ko je zapravo Stojan Ilić? Stojan Ilić je čovek koji živi u ovom naselju Ripanj i inače maltene je na margini života. Ima jednog starijeg brata Dušana, ima mlađeg brata Jovana i sestru čije ime nećemo danas spominjati. Ova porodica se izdržavala tako što je faktički nadničarila kod nekih bogatih ljudi u kraju, a navodno Stojan je išao okolo i pričao ljudima kako on inače radi u jednoj građevinskoj firmi Termomont, ali to zvanično još uvek nije potvrđeno, jer ne vidim onda razlog zašto bi išao i nadničario po okolnim selima i po Ripnju, da je stvarno imao stalni, sigurni posao, nije imao potrebe to da radi. Inače, bio je sklon alkoholu, krađama i, bogami, i tučama u kafani. Zbog ovih ispada i krivičnih dela imao je preko 20 prijava. Ovaj čovek se inače oženio sa 20 godina za jednu gospođu koja se zove Milica. I sa Milicom je imao ćerku. Ovaj brak nije najbolje funkcionisao i oni su se razišli kada je devojčica imala samo 4 godine. To je znači bilo pre 12 godina. Supruga je navela da je on nju varao, tukao i maltretirao. I ona to nije više htela da trpi i ostavila ga je. I mogu reći da je ispravno postupila. Sa svojom ćerkom Stojan se viđao jednom nedeljno i to na kilometar od kuće, tako što bi devojčica izašla da prošeta i onda bi on došao na zakazano mesto. Tu bi malo porazgovarali, ako bi imao neki dinar on bi joj dao i na tome se završavalo to viđenje oca i ćerke. Inače, njegova ćerka se još od predškolskog uzrasta družila sa jednom devojčicom koja se zvala Nevena Petrović i živela je u njihovom neposrednom komšiluku. A ko je zapravo bila Nevena Petrović? Nevena Petrović je rođena pre 16 godina u Beogradu i sa svojom porodicom živela je u naselju Ripanj. Ona je u porodici pored majke, oca, babe, dede imala još ujaka i 5 braće i sestara. Zapravo ova porodica je imala 11 članova, od toga 6 dece i živeli su u jako teškim uslovima. Zapravo oni su se bavili nadničarenjem i sezonskim radovima u polju kod bogatijih ljudi i u nekim poljoprivrednim kombinatima u okolini Beograda. Ova porodica imala je, kao i svaka sirotinja, teške pehove i pre nekoliko godina u jednom požaru koji je nastao ko zna iz kog razloga, izgorela je njihova kuća. I žitelji celog Ripnja, a i Nevenino kompletno odeljenje gde je ona išla u školu, skupili su novac da bi ovoj porodici obezbedili krov nad glavom. I porodica Petrović je zbrinuta u jednoj skromnijoj kućici, ali 10 puta boljoj nego što je bila ona koja je izgorela. Konačno su imali neke normalnije uslove za život. I bili su jako srećni i zadovoljni što je zajednica čitavog sela izašla da pomogne ovoj siromašnoj porodici. Smatrali su se ponosnim na to što su, mogli da računaju na nekog ko nije član njihove familije ili porodice. Naravno, Nevena je nastavila da se druži sa svojom najboljom drugaricom, odnosno Stojanovom ćerkom. Međutim, ovaj čovek nije posmatrao drugarice svoje ćerke kao svoju decu. Zapravo, on je u svom mozgu negdje bio prikriveni predator i pedofil. On je ovo dete gledao kao svoju potencijalnu buduću žrtvu.
Pokušavao je on na razne načine da se dodvori ovoj devojčici i stalno kada je obilazio svoju ćerku, on je insistirao da se vidi i sa Nevenom Petrović. Čak je na jednoj svojoj fotografiji sa mora, koju je objavio na svom Facebook profilu, u komentarima napisao "Hvala ti, Neno". Da li je on konkretno mislio na Nevenu i za šta je se on njoj zahvaljivao, to samo on zna u svojoj ludoj glavi. A zašto kažem u njegovoj ludoj glavi, sada ću vam ispričati i neke anegdote iz Ripnja šta je sve on radio. Naime, Stojan Ilić je živeo sa svojim bratom Dušanom i oni su se bavili nekim raznim vidovima nekih mutnih radnji, kako bi se reklo, tako pričaju žitelji Ripnja i okoline. Tamo su negde stanovali u okolini restorana Kumbara. Zapravo, meštani Ripnja govore da je neko od njih dvojice ukrao nečiju kravu i štale i stavio je, zamislite, gumene čizme na noge ove životinje kako bi izgledalo da idu više ljudi onako u društvu zajedno, a da krava ne ostavi svoje tragove, dok je nije odveo do nekog kamiona koji ga je čekao i kojim je ona dalje prevezena do neke pijace, gde ju je posle ofarbao nekim sprejem. Znate, uzeo onaj crni autolak, pošto je krava bila bela, i napravio je one crne pege da bi krava izgledala kao da je šarena. Mislim, totalno ludilo. Ja to nisam video ni u crtanim filmovima. I tako su oni prodali tu kravu za 1000 eura, koji su potrošili u kafanama na neke gluposti, alkohol i tome slično. Inače, Stojan je važio i za šarlatana, kako su govorili po Ripnju i po ovim kafanicama okolnim gde je živeo. Jer on, kad god bi se napio, on bi prilazio ljudima i nudio bi im neke flašice u kojima je bila neka tečnost i on bi govorio: ovo je mrtvačka voda. Ako se umijete s njom, postajete jako pametni, dobro pamtite i postajete imuni na sve bolesti. To mi je dala jedna poznata vračara i jedna bočica košta 2000 dinara. Ja vam to ne bi naplatio, ali mora da odnesem 1800 dinara istoj. Da li je to tako ili ne, on je to govorio. I zvali su ga u jednom trenutku i Stojan Mrtvak. I šta se dalje dešavalo sa ovom braćom, ja tačno sada sa sigurnošću i ne znam, ali generalno, kako pričaju meštani Ripnja, i jedan i drugi imaju malte ne po 20 prijava za raznorazna dela, što iz oblasti prekršaja, što iz oblasti krivice. I navodno to je sve prijavljeno policiji. Šta policija radi po tim prijavama, ja to stvarno ne znam, jer nisam potparol MUP-a. I bilo kako bilo, on je sve vreme bio na slobodi i pre 3-4 dana on se posvađa sa svojim bratom Dušanom, koji ga je isterao iz tog stana gdje su stanovali, i on je bio prinuđen da ide tako od kuće do kuće po selu kod tih malo jačih i imućnih ljudi, da im nešto pomaže, tipa cepa drva ili pomaže u polju, da bi mogao da se prehrani, da uzme koji dinar i da može da prespava. Da li u štali ili u nekoj pomoćnoj prostoriji, to sada njemu nije ni bilo bitno, važno da je on imao gde da zanoći. A u situacijama kada nije mogao da nađe gde će prespavati, spavao je u svom automobilu, zapravo imao je crni polo. I Stojan je radio svakog dana i pogađao razne poslove, a juče je sa jednom gospođom tu iz okoline Ripnja pogodio da danas kopa neki šaht. Međutim, on se danas nije pojavio. A zašto se nije pojavio? Zato što je njegovo ludilo eskaliralo do nesagledivih razmera. Šta se zapravo dogodilo? Jutros je taj isti Stojan Ilić otišao kod Petrovića, zapravo u kuću omiljene drugarice njegove ćerke. Znači u kuću Nevene Petrović. Tamo je sedeo sa njenim dedom i pio kafu, dok nije došlo vreme da deda ode nekim poslom za Beograd. Zamolio je Stojana da ga odveze do centra sela, do okretnice autobusa 534. I Stojan ga je odvezao i onda se
ponovo vratio do kuće Petrovića da bi sa njima tamo opet popio još jednu kafu. I sve to vreme ga je zvala gospođa kod koje je trebao da kopa danas šaht, ali je on ugasio svoj mobilni telefon. Sad, po priči meštana, Stojan je sedeo sve to vreme u kući, dok Nevena i njen stariji brat nisu izrazili želju da odu do seoske prodavnice, da kupe baterije za daljinski upravljač. Tu se sada opet Stojan ponudio da i njih odveze do prodavnice kako bi oni tamo uzeli šta im treba i da ih posle toga vrati nazad kući. I oni su pristali. Stojan i brat sedaju napred, Stojan na mesto vozača, brat mesto suvozača, dok Nevena seda pozadi. Stojan ih odvozi do centra sela, brat izlazi da bi kupio baterije, a oni ga čekaju u kolima, po dogovoru. I dok je brat bio u prodavnici, Stojan daje naglo gas svog automobila i vozi do naselja Žuti Breg. To je jedno malo zabačenije naselje u ovom istom selu, u Ripnju, gdje je nekada bila stara klanica. Ono što je preživela Nevena Petrović danas, to je nešto najužasnije. Prosto nemam reči da opišem taj jeziv trenutak koji ne bih voleo da se nikada nikome desi na ovom svetu. Ovaj čovjek je ovo dete posmatrao od predškolskog uzrasta kako ono raste, kako postaje od jedne siromašne devojčice jedna prava lepotica. I što je najgora stvar, u svom predatorskom mozgu, on je čekao pravi trenutak da uništi ovaj mladi život. I šta je zapravo ovaj monstrum uradio kada je stigao tu u blizini klanice? On je zaustavio automobil i šamarao je nesrećnu Nevenu, onda ju je silovao da bi je potom preklao nožem i izbo svuda po telu. Sada mi tačno ne znamo redosled. Da li je on nju prvo silovao pa zaklao ili ju je zaklao pa onda silovao, to će utvrditi istraga. On je bacao u šipražje tu pored klanice i vraća se nazad u porodičnu kuću Petrovića. Nož je još uvek onako krvav sakrio u desnom rukavu svoje jakne. Po izlasku iz automobila ulazi u dvorište ove skromne i nesrećne porodice i dok je ujak Dejan cepao drva u dvorištu, on je prišao i nožem ga nekoliko puta ubao u predelu ramena. Sad meni tu nije jasno. Zašto se ujak koji je u punoj snazi i mlad sa sekirom uplašio? Ja to ne znam. Kada je izbao ujaka Dejana, počeo je da juri i decu koja su trčala po dvorištu. Ona su sva uplašena normalno utrčala u kuću i tamo je nastao pravi krkljanac. I u tom momentu ulazi Stojan koji trči za decom, ispred njega staje majka Sanja, koju on nekoliko puta seče po grudima, čak se govori da je odsekao nesrećnoj ženi jednu dojku, ona je pala posle toga. Ispred njega staje baka Mirjana kako bi zaštitila decu i nju je nekoliko puta uboo, kreće da juri decu, odnosno najstariju devojčicu koja se nalazila tu, odnosno Neveninu mlađu sestricu, koja je sa ostalom decom kroz prozor na sreću iskočila napolje i pobegli su u dvorište da bi se negde sakrili. Stojan istrčava iz kuće, odlazi do automobila, seda i odlazi do jednog zabačenog dela naselja Ripanj, gde ga kasnije, sat vremena posle toga, i pronalazi policija. Dok je on sedeo u automobilu i plakao kao malo dete, nije hteo da otvori vrata, verujući da će tako da se spase od hapšenja. Međutim, ovaj čovek je, odnosno ovaj monstrum je uhapšen, vezan je i odvežen u stanicu 29. novembar, a za to vreme hitna pomoć je izašla na lice mesta, porodicu je zbrinula i naravno pronašla je i nesrećnu Nevenu
pored klanice, u naselju Žuti Breg. Devojčicu je odvezla na urgentni centar sa ostalim članovima porodice. Pokušali su da na sve moguće načine spasu život nesrećne Nevene, međutim njoj nije bilo spasa. Devojčica je izdahnula. I sada se lekari trenutno bore za život majke Sanje i babe Mirjane. Da li će sve biti u redu? Ja se nadam da hoće, ali i ovo što se desilo previše je. Nastavlja se lanac ludila i ubijanja u Srbiji. Od Nove godine pa do sada, malte ne u proseku svakog 5. dana se u Srbiji ubije po jedna žena. Naravno, ovde nije reč o ženi, ovde je reč o detetu i ja ne znam u koju kategoriju zločina svrstati ovo što se danas desilo, osim u nešto što je najmonstruoznije i prosto nezamislivo. Kako se priča, tužilaštvo već razmatra da za ovo krivično delo Stojanu stave član po kome će mu se suditi najmanje za 30 godina zatvora, a nadam se da će i biti osuđen na doživotnu robiju. U svakom slučaju ja bih voleo da čujem vaše mišljenje u komentarima kao i dosad, a ja lično mislim da je ovaj čovek ovu devojčicu proganjao godinama sve do današnjeg dana i da je bio godinama opsednut njom i da je čekao samo pravi moment kada će pokazati svoju monstruoznost i svoje uvrnute ideje koje je gajio u svom predatorskom umu. Pre nekoliko dana, gostujući u jednoj emisiji, ja sam rekao da policija radi dobro svoj posao, što pravi registre pedofila koji preko interneta love svoje žrtve. Međutim, trebalo bi da se više malo posveti pažnja i na one predatore koji ne love svoje žrtve preko interneta, već su udicu zabacili direktno u komšiluku. Nevena Petrović je verovala Stojanu, zato što je on bio njen komšija i otac njene najbolje drugarice. Pa kome treba da verujemo, ako ne ocu svoje najbolje drugarice ili druga? Ja opet kažem, kao što sam bezbroj puta do sada rekao, izgleda da smo negde zatajili svi kao društvo. Ovo je poslednji trenutak da se probudimo i da za ubice dece uvedemo smrtnu kaznu. Naravno, svoje mišljenje napišite u svojim komentarima, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.